Nažalost, evo nas ispod palate pravde i izašli smo posle odloženog suđenja koje je danas trebalo da se održi u procesu koji nam je jako bitan. Onaj kome treba biti izrečena kazna dobio je koronu i to je razlog zbog čega se ovo suđenje odlaže. Mi Raši želimo brzo ozdravljenje jer i pored toga što je uradio najgnusniji zločin po nama, mi mu želimo da bude zdrav kada dobije maksimalnu kaznu po članu koji mu se stavlja na teret. Mislim da je suđenje po članu 113 pre svega motivacija za sve one koji žele da izvrše ovako krivično delo. Njemu je najblaža kazna koja je trebala biti izrečena maksimalna, a to je ona po članu 114, odnosno 40 godina. Mi ćemo i nadalje pratiti tok ovog suđenja, ne zato što nas interesuje Rašino zdravlje, već što želimo da Jasmina dobije pravdu za ono što je njoj urađeno. Smatram da je ona klasičan primer onoga što mi nazivamo stop nasilju nad ženama.